Mensur Ajdar Pašić otišao iz papa, dok je Milica Veselinović ostala sa Đoletom Kraljem i Anđelom Đuričić. Oni su dugo razgovarali, a Milica im je prepričala sinoćnu svađu sa Mensurom. Posvađali smo se oko toga, da mu kažem i najmanju sitnicu, da se ne bi shvatio pogrešno. Ali ni tu nema šta da se shvati pogrešno, rekao mi je da je konačno stekao poverenje u mene. Ja mu tim postupkom nisam prokockala poverenje, držao mi je, predavanja i predavanja prepričavala je Milica. Kako su se svađali sinoć, šta je ono? Šokiran je bio Đole. Viki neće da prihvati neke stvari, rekla je Milica. Ja dočekam da uđe neka nova, dodao je Đole. Ana Spasović mi je otvrtna, ali što se tiče sinoćne situacije, katastrofa. Oni mi se gade, oni su mi najgori, ne znam zašto je to sebi dozvolila, kao jedno žensko, komentarisala je Anđela.